Dobro jutro i dobrodošli u Info jutro na televiziji Informer. Moje ime je Ana Mandić, a do 1 sat gledat ćete. Premijer dr. Zoran Đinđić ubijen je ispred zgrade vlade Srbije pre 21 godinu, 12. marta 2003. Šta je prethodilo ubistvu, kako je izgledao taj dan, po čemu će ostati upamćen? Ova tema nas je podsjetila na reči Zdravka Ponoša da je Srbi potrebna nova sablja, ali i na sve one reči kojima pripadnici opozicije pokušavaju da nas vrate u neke godine prošle i da izazovu nemir u društvu, komentarišemo aktualne događaje u Srbiji. Volodimiru Zelenskom se crno piše, dok vojska sprema puč protiv predsjednika Ukrajine, dodla intervju Pape Franje digao ceo zapadni svet na noge zbog izjave da je Ukrajini vreme da se preda Rusiji. Ćerka pokojnog glumca Milana Laneta Gutovića objavila na Facebooku video u kom tvrdi da je medicinska sestra pred smrt njenog oca uvela dvojicu muškaraca na intenzivnu negu, a koji nisu bili u srodstvu sa Lanetom i na taj način nju i njenu sestru lišili nasledstva. Premijer dr. Zoran Đinđić je ubijen ispred zgrade vlade Srbije pre 21 godinu, 12. marta 2003. godine u 12.25, a zbog toga je konačnom presudom Vrhovnog suda 2009. godine osuđeno 12 učesnika u atentatu na ukupno 348 godina zatvora. Gledamo sada prilog koji će da nas uvede u temu sa kojom otvaramo Info jutro. Zoran Đinđić bio je srpski političar i filozof. Bio je dugogodišnji predsednik Demokratske stranke, gradonačelnik Beograda i predsednik vlade Republike Srbije. On je bio jedan od 13 intelektualaca koji su obnovili rad predratne Jugoslovenske demokratske stranke, osnivajući modernu demokratsku stranku 1989. godine. Tokom 90. godina bio je jedan od lidera opozicije režimu Slobodana Miloševića, a 2001. godine postao je premijer Srbije nakon svrgavanja Miloševića 5. oktobra 2000. godine. Đinđićeva vlada snažno se zalagala za saradnju sa Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju, odnosno Haškim tribunalom. Nakon hapšenja pripadnika jedinice za specijalne operacije, JSO, i izručenje Haškom tribunalu, JSO je organizovao oružanu pobunu dok je Đinđić bio u Vašingtonu na sastanku sa tadašnjim predsednikom Amerike, George Bushom. Izjava koja je i dan danas negde ostala upečatljiva jeste izjava Vojislava Koštunice, koji je povodom pobune jedinice za specijalne operacije poručio da pripadnici jedinice nemaju druge uniforme. Mlekar ima svoju uniformu. Oni su se pojavili u onome što je njihova radna i svakodnevna odeća. Neki izvori navode da je cilj pobune bio da se pregovorima iz pritvora pusti tadašnji vođa zemunskog klana Dušan Spasojević i njegova ekipa koja je tada uhapšena zbog otmice biznismena Miroslava Miškovića. Zahvaljujući bliskom odnosu sa komandantom JSO Miloradom Ulemekom zvani Legija, tada su bili strah i trepet celog regiona. Zajedno učestvuju u otmicama, likvidacijama, švercu droge. Nakon povratka u Srbiju, Zoran Đinđić odlazi u Kulu na razgovor sa tadašnjim komandantom jedinice za specijalne operacije Miloradom Ulemekom Legijom. Posle sastanka u Kuli dolazi do promjena u strukturi tadašnje državne bezbednosti. Milorad Bracanović imenovan je za zamjenika direktora BIA i to je zemunskom klanu i JSO ulivalo uverenje da su zaštićeni. Blagovremeno dolazi do sukoba između Koštunice i Đinđića. Posle svih ovih dešavanja, po svemu sudeći, tadašnji predsednik vlade Zoran Đinđić naišao je na puno prepreka jer je rešio da se obračuna sa organizovanim kriminalom, tako što se zalagao za formiranje specijalnog suda i institucije svedok saradnik. Posle pokušaja atentata na Ljubišu Buhu Čumeta, prvi put u javnosti se oglašava Buha koji optužuje Dušana Spasojevića, Mileta Lukovića i Milorada Ulemeka Legiju da stoje iza svog kriminala i korupcije u Srbiji. Buha beži u Tursku, misleći da je pobegao zemunskom klanu, ali ni tada nije bio bezbedan. Pokušan je još jedan atentat iz kog je jedva izvukao živu glavu. Nakon toga pristaje da bude svedok saradnik i tada počinje trka sa vremenom. Pripadnici zemunskog klana u saradnji sa Miloradom Ulemekom Legijom počinju sa organizacijom atentata na Zorana Đinđića, misleći da je to jedini način da sačuvaju svoju kriminalnu imperiju.
Na autoputu kroz Beograd planiraju da kamionom izazovu sudar kako bi izvršili likvidaciju. Vozač kamiona bio je Dejan Milenković Bagzi, član Zemunskog klana. Kako je taj pokušaj bio neuspešan, Bagzi završava u pritvoru iz kog ubrzo odlazi bez ikakvih posledica. Legija i Spasojević pripremaju drugi atentat, ovog puta snajperom. Za obaračem i nišanom je Zvezdan Jovanović, tadašnji oficir JSO. Dok se kuje plan atentata, policija planira hapšenje Zemunskog klana za 14. mart 2003. godine. Idealan trenutak za hapšenje, kako su i naveli, bio je suđenje na koje su pozvani vezano za otmicu Miroslava Miškovića. Par dana pred atentat, policija ne može da locira ni jednog pripadnika Zemunskog klana. 12. mart 2003. godine. Kako kaže jedan od pripadnika njegovog obezbeđenja, taj dan je kasnije u polasku ka vladi Srbije. Auto iz Užičke rezidencije kreće u 12.32. Vozilo stiže u vladu u 12.40. Đinđić izlazi iz automobila, za njim i Milan Veruović, telohranitelj. Kreće ka ulazu broj 5 i tada se čuju dva hitca. Pogođen je premijer Zoran Đinđić i njegov telohranitelj Milan Veruović, koji se hitno prebacuju u urgentni centar. Kada je saopštena tužna vest o smrti premijera Zorana Đinđića, uvedeno je i vanredno stanje i započeta je policijska akcija Sablja. Na poternici koja je objavljena bili su svi pripadnici Zemunskog klana od najnižeg ranga ka najvišem. Ovom akcijom Zemunski klan je ubrzo razbijen. Dušan Spasojević i Mile Luković ubijeni su prilikom hapšenja. Milorad Ulemek Legija predao se posle godinu dana skrivanja. Bez ikakvih problema uhapšen je i izvršilac atentata Zvezdan Jovanović. Crvene beretke su raspuštene. Vila u Šilerovoj je srušena. Zvezdan Jovanović i Milorad Ulemek Legija proglašeni su krivim i osuđeni su na maksimalne kazne zatvora od 40 godina. Ostali pripadnici klana i jedinice za specijalne operacije koji su učestvovali u organizaciji i logistici atentata također su osuđeni na veće zatvorske kazne. A pitanja koja i posle 21 godinu ostaju jesu šta su atentatom hteli da postignu i zašto atentat nije sprečen. I upravo se prisjećamo i kako ovog dana, 12. marta 2003. godine, tako i godina pre celog ovog događaja koji jeste negde promenio i put i koji je pokrenuo brojna pitanja. Gospodin Radoslav Milojičić, Kena, narodni poslanik, i gospodin Dragan Vasiljković, poznati kao kapetan Dragan iz fondacije Kapetan Dragan, su moji sagovornici na ovu temu. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam Bogu. Bog vam pomogao. Gospodine Milojičić, imali ste 18 godina kada je vašu člansku kartu potpisao Zoran Đinđić. Tako. Kakav je on bio? I kako se sećate tih godina? Znate šta, ja sam ponosan na to što je Zoran potpisao moju člansku kartu koju imam i dan danas i čuvam je. Ja nisam, pošto sam bio jako mlad, nisam sarađivao sa njim. On je tada već postao premijer, ali meni je fascinantno da je već prošlo 21 godina od njegovog ubistva i sigurno najteže njegovoj porodici pre svega, supruzi Ružici koju poznajem i imao sam prilike da razgovaram sa njom više puta i njegovoj deci i cijeloj njegovoj porodici. I ono što je fascinantno je da je tada pre svega mafija bila jača od države, to je ono, taj politički kontekst i da smo imali političku nestabilnost u Srbiji. Mi smo imali političku nestabilnost i konfrontaciju između tadašnjeg predsednika Koštunice i premijera Đinđića koji je hteo sve brže, bolje, jače, energičnije, hrabrije. U smislu da su bile potpuno dve različite ličnosti. Tako je, potpuno dve različite ličnosti i to nam govori koliko nam je važna i sada politička stabilnost koju imamo. I to je kao svetlo. Kada imate svetlo, niko ne primećuje da imate svetlo. Kada nestane svetlo, onda kažete, wow, to je problem i... Mislim da je stvarno Srbija na nekoliko godina stala i svi ljudi koji su poštovali Zorana, koji su radili sa njim, nažalost niko sada ne vodi Demokratsku stranku i to je loše za Srbiju. Da, i pričat ćemo i o tome, ali gde vas konkretno zatekla vest o atentatu? Ja sam bio kući. Ja sam bio kući kao klinac, prvo nisam mogao da verujem šta se dešava, nisam bio ni svestan tog trenutka, cijelo moje okruženje, porodica, bio je baš onako
I sada sam emotivan kada govorim o tome. Da, i ovo što ste rekli jeste fascinantno. Zaista nam je zajednički utisak bilo da je prošla 21 godina. 21 godina, pa pazite, pre 21 godinu je nama ubijen premijer u centru Beograda ispred sedišta vlade i mi to ne smemo nikada da smetnemo s uma. Međutim, imamo kroz istoriju i ubistvo Aleksandra Obrenovića i ubistvo Aleksandra Karađorđevića i Zorana Đinđića. To su sve stvari u kojima su de facto i de jure umešani Srbi. I to nije dobro, to nama ne služi kao neki pozitivan primjer, a Zoran je svakako bio i to, ja sam zaista mnogo slušao i od profesora Mićunovića i od Slobe Milosavljevića i od drugih ljudi koji su baš radili sa njim, pa i Goran Vesić je bio njegov najbliži saradnik i koji su govorili... I šta su govorili? Pa da je bio čovjek van svog vremena i da je bio mnogo brz i da je mnogo bio vredan i da je mnogo radio ja kada sam... dnevno obiđem 5-6 opština i kada se čujem sa nekim od tih ljudi, oni mi kažu, Zoran, da te upoznao, rekao bi, dođe ovamo, pošto je on voleo brze ljude, nije voleo ljude koji nisu donosili odluke, koji nisu imali kuraži da preseku neke stvari i zbog toga sam ja i rekao u nekoliko emisija, onda je danas živo, on bi imao ozbiljne godine i verovatno se ne bi bavio politikom, ali to ne znam, ali sam siguran da bi podržao sve ovo što radi Aleksandar Vučić i radi isto na taj način, hrabro, ozbiljno, odgovorno, preseca stvari, ulazi u problem i želi jednu ozbiljnu, modernu i razvijenu državu da napravi od ove naše države i na sreću po sve nas, predsedniku Vučiću, to uspeva, a nažalost po Zoranu to nije uspjelo i siguran sam da smo mi kaskali narednih 10 godina zbog toga što je on ubijen i što su neki ljudi koji nisu dorasli situaciji preuzeli vođenje države i da ne nabrajem sada. Da, evo da se prisjetimo, ja sam htjela da samo malo i setimo šta je bilo pre svega toga. Gospodine Vasiljkoviću, krajem 2001. je Đinđić najavio da će naredno, odnosno da će 2002. godina biti godina borbe protiv organizovanog kriminala. I ako napravimo neki uvod i šta je sve prethodilo pomenutom, odnosno današnjem datumu 2003. godine, kako je to izgledalo? Pa mislim da drugim gledalcima da objasnimo zašto ja sedim ovde danas. Prvo i prvo, sve najbolje o mrtvima. Đinđić je bio jedini političar koji je stipendirao decu ranjenih, poginulih boraca, 150 dece. I Đinđić je lično došao u moju kancelariju, pokušao je politički da me vrbuje. Hteo je da me kandiduje na... Prvo mi je nudio člansku kartu, ja sam to... uz dužno poštovanje, odbio. Ja sam smatrao da odbrana zemlje mora da se stavi iznad stranačke politike. Onda je predložio da se ja kandidujem kao nezavisni kandidat na predlog Demokratske stranke i to sam odbio. Nakon toga, on dolazi ponovo kod mene u kancelariju i uzima 150 dece ranjenih i poginulih boraca i stipendira ih do sudnjeg dana. Svakom čast, to je jedan orden, koji malo ljudi zna, ali ja vam govorim iz prve. Vi ste da rekli u jednom vašem intervjuju da je on vaš prijatelj? Pa naravno, da, on je bio prijatelj. A onda imamo i ovu drugu stranu, Zvezdana Ivanovića, koji je bio moj vojnik u nekom periodu. Ja sam idejni tvorac JSO-a. Ja sam osmislio obuku, isfinansirao prvu tu opremu koja je došla. Okosnica toga su bile... Knjiže dobrim delom da su došli. Kasnije je to otišlo, kako je već išlo i tako dalje. Ja sam se povukao iz toga par godina kasnije, ali ja sam jedini tvorac toga, tako da znam lično i Zvezdana, koji je bio moj vojnik, ja njega doživljavam kao jednog izuzetnog patriotu. Vi ste tražili i veća prava za njega? Ja, znate šta, gledajte, ja nisam pravnik i ne želim da ulazim u pravne, mislim, neozbiljno je da mi diskutujemo o tom. Međutim, ja sam imao tu možda sreću ili nesreću, ne znam da posljednjih 15 godina gotovo dnevno komuniciram i radim sa vrhunskim pravnicima u svetu. Stvarno sa vrhunskim pravnicima, onim koji su bili zainteresovani za moj slučaj, a kasnije i za ove druge slučajeve za koje se borimo i dan danas, za ove nevine Srbe koji trunu po ustaškim zatvorima ili čekaju ekstradiciju na časnu hrvatsku reč koju treba da se isporuče. Mogu vam reći jednu stvar. Malo smo površni i ulazimo nekad u džunglu informacija i onda ne znamo više o čemu pričamo. Ajde pojednostavimo to. Otkad je pravde da bi se neko osudio za zločin,
potreban je taj pravni tronožac, a to je motiv, sredstvo i način. Bez toga nema presude, osim u Srbiji i osim ako se ne sudi srpskom heroju. To onda može da mu se sudi i bez motiva, i bez sredstva, i bez načina. Mi stvarno ne znamo koji je to motiv bio Zvezdana Jovanovića da ubije premijera. Ako je to uradio bez motiva, onda bi trebao da bude u ludnici, ne u zatvoru. Znači, mi nemamo motiv. A osudili smo ga. Sredstvo, mi imamo bar dve puške, jednu sa drbanim kundakom. Prekidam, nisam ni ja pravnik, ali ovako vas pitam, ne znamo motiv, ali jasno je šta je urađeno. Pa, čekajte, govorimo motiv, sredstvo i način. To je aksiom za donošenje presude. Znači, nemamo motiv. Znamo i način. Dobro. Način, nemamo način, imamo bar dve puške. Znači, imamo bar dve puška, a imamo i Verovića koji je popio metak i 20 godina se taj čovek bori uz strašne prepreke da mu se pojasni nešto. Ja mislim da on ima pravo, ako mu nešto nije jasno, da mu se to pojasni. A, ne znam, mi imamo, da li je bilo dva metka ili je bilo tri metka. A, mi imamo izveštaj profesionalaca, ljudi koji su držali Đinđićevo srce u rukama, se ne slažu da je bilo to jedno oružje. Još jedne neke stvari. Mi imamo jedan novi moment. Mi imamo policajca, imamo ime i prezime i ja mislim da je to osnova za pokretanje, za obnovu tog postupka. Imamo policajca koji je bio u Brčanevoj, da, i koji je svedok tog trećeg puncija. On je dao svoju izjavu policiji. Nikoga nije pozvao na saslušanje. Možete zamislite? Možete da zamislite, vi imate svedoka koji je čuo treći metak, a nikoga nije pozvao na saslušanje. Evo da čujemo, da. Ja ne bih zaista da ulazim, nisam ni ja pravnik, ali to što je radio Legija sa Zvezdanom i cijelom tom svojom ekipom, to je katastrofa, to je strašno. Ja uopšte ne želim da govorim na bilo koji način. Ljudi su osuđeni i tu nema govora. I da se nije ovo desilo, njihovi zločini, otmice, maltretiranje ljudi ne mogu da budu abolirani zato što se oni u jednom trenutku ratovali za ovu državu. Prvo, to je isto kao da ja svako ko je ratovao za ovu državu, hvala mu za to. Ratovao i moj otac za ovu državu. Pa nije uzeo pušku da uzme da ubije nekog. Ma naravno, nisi. Na što liči? Čovjek je ubio premijera. O čemu pričamo? Ma ko je ubio premijera? Vi ste ga ubili. Zoran Đinđić ga je ubio. Ko je najveći profiter? Ko je najveći profiter ubijenog Đinđića bio? Ljudi, neću da razgovaram na taj način. Pa neću ni ja da razgovaram s takvim načinom. Da pričamo o... Vi stavljate meni Zvezdana... Jovanoviću i Đilegi kao herojima. Ne, ne, o Čedi Jovanoviću koji je bio pobazan sa zemljskim planom. Jeste vi slušali Čelerova? Što ste slušali? Uništili ste dokaze? Treba... Pa vi koji ste bili... Ja sam tad imao 19 godina. Dobro, onda tešno, koje ti braniš? Baš mene briga za Čedu Jovanovića. Sa njim. Pa to su zločinci koji su ubili Đinđića, šta vam je? Ne, Đinđića su ubili ovi. A da li ima političke pozadine? To treba da se ispita svakako. Ne možemo da aboliramo i pričamo ovde. Ali dokazano je i ko je bio blagodavan. Ma gde je dokazano? Gde je dokazano? Koji dokaz vi znate da je? Pa kojom puškom je ubijen? U sred bela dana. Kojom puškom, čoveče? Da li ono što je bilo u Wiesbadenu ili ono koji ste našli tamo? Svi su pohapšeni, dobili su po 500 godina zatvora. Imate advokata. Kidnapovali su ljude po Beogradu. Ma dobro, pusti to, ne pričamo o tome. Ja pričam o ubistvu Đinđića. Je li to u redu? Nemoj da sada ubacuje stvari koje nemaju veze sa ubistvom. Znači, ja sve ima veze sa ubistvom. Ma da, i ti imaš. Pa i ti imaš. Bio si tamo sa žutim. Ima člansku kartu izdajniške organizacije. Znam te bilo. I moju člansku kartu je potpisao. Pa ti nisi dostojan da budeš ovdje da razgovaraš. Moju člansku kartu je potpisao Zoran Đinđić. Pa to ti kažem. Zoran Đinđić je potpisao. Ja sam na to ponosan. Ma normalno. Što je u meni potpisao člansku kartu. Tako, to je onaj što je isporučio naše generale, ali tako? Ja se s tim ne slažem. Ma ti si. I on nije isporučio nikoga. Da čujemo, ja se molim vas, zato što ne čujemo, pričamo isto vreme. Molim vas, molim ste čoveka koji opravda ubistvo premijera. Ne opravdavam, nego kažem da ste vi ubice, o tome ja pričam. Nemojte da gluposti. Ne opravdavam. Molim vas, i takve optužbe zaista su previše.
Htela sam i da se vratimo, pošto sam pitala i za godine pre toga, evo, upravo da pitam vas, gospodine Milojičiću, pre ovoga, pre samog ubistva, pre atentata na premijera, prethodila su najmanje tri pokušaja atentata za koje znam. Apsolutno. Zoran je stigmatizovan također od političara u delu javnosti. Razne stvari su o njemu govorene u negativnom kontekstu i kada ponavljate jednu laž hiljadu puta, neko kaže pa možda to jest istina. I to je zaista jedan splet događaja koji su kriminalci organizovali jer im je Zoran smetao, jer je hteo da im stane na vrat. Hteo je Srbiju da uvede u red ozbiljnih, uređenih, odgovornih zemalja. Zato sam postavio za pitanje ta borba protiv organizovanog kriminala. Ja sam apsolutno rasterećen kada govorim o tom. Ja sam tada imao 19 godina i da, ponosan sam na to što je Zoran potpisao moju kartu, člansku kartu, i da, apsolutno sam protiv toga što je Slobodan Milošević bio izručen Hagu, pogotovo na Vidovdan. Ja mislim da nijedan srpski general i nijedan srpski vojnik i niko ne treba da bude izručen Hagu, ali znamo i ko je potpisao saradnju sa Haškim tribunalom, apsolutno Slobodan. Tako da istoriju bih prepustio istoričarama, bez obzira na političke razlike, nijedan čovek, bez obzira da li je političar ili nije, ne može da bude ubijen u centru grada, pogotovo predsednik vlade u 12 sati bez osude, i da se ti ljudi, kakvi god bili, kogod bili u svojoj prošlosti, da se te stvari odobravaju. Ja sam siguran da je Srbija izgubila, siguran sam da je Zoran imao nacionalnu crtu mnogo veću nego oni koji se pozivaju da su brinuli o Srbiji, i on kada je došao na vlast, on je video da je na neki način bio prevaren od onih koji su mu pomogli da dođu na vlast. I pogledajte par dana pre ubistva njegov govor kada je rekao, pa čekajte, mi smo prijatelji kada ja vama sa zapada trebam. Šta hoćete, da ja pustim albanske separatiste da novcem od droge kupuju lokale po Beograde? Neću. Hteo je da reši problem sa Kosovom i Metohijom, koji i danas, 21 godinu posle toga, jeste problem. Nije imao političku podršku, mislim da su to neki drugi ljudi, političari, odradili negativne stvari. Bio je okružen sa ljudima koji nisu bili sposobni, koji nisu želeli da promene i odnose u bezbednostnim službama, i prosto Srbija tada nije imala domaćina, nije se znalo ko je gazda. Mogao je svako da radi šta je hteo u zemlji, i zbog toga nije dobro da nemamo političku stabilnost. Srbija je zemlja koja danas ima političku stabilnost, takve stvari ne mogu da se dese, i to je ono što je izuzetno važno. Neko ko je radio neke dobre stvari u prošlosti treba da bude nagrađen za to, ali mu to ne daje za pravo da može da ubije, nanese štetu bilo kome. Svako treba da odgovara za svoje zločine, i ovo je katastrofa pre svega za Zoranovu porodicu. Njega nema već 21 godinu, mislim da je šteta naneta i Srbiji velika šteta. Krenuli ste da pričate da li je ostao neko posle Demokratskoj stranci koji je zadržao njegovu politiku? Nažalost nije ostao niko. Svi ljudi koji nisu bili članovi poput Srđana Milivojevića u Demokratskoj stranci, oni sada vode Demokratsku stranku. Ta opozicija nema veze sa Zoranom Đinđićem, i vidimo da oni bukvalno žele da uvedu Srbiju u nekako predstanje koje je prethodilo ovome što se desilo Zoranu. Žele političku nestabilnost, na najgori mogući način stigmatizuju, omalovažavaju, vređuju predsednika Vučića, vređuju njegovu porodicu lažima i neistinitim stvarima. I čuli smo i juče kada su dobili datum izbora, kada su oni želeli, oni su rekli da, ok, mi želimo da idemo na izbore 2. juna, super, ali mi želimo i dva ministarstva. Mi želimo da uđemo u vladu. Oni žele da uđu u koaliciju sa nama. Pa ne mogu da uđu u koaliciju sa nama zato što žele nezavisno Kosovo, zato što je za Dragana Đilasa Republika Srpska i za Mariniku Tepić genocidna tvorevina, i zato ne mogu da uđu u koaliciju. Njima je stalo da dobiju dva ministarstva, i to ministarstvo policije, ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samupravu. Znači, iza svega toga stoji da je njima bitno samo da dođu na vlast. I ništa više od toga. Hajde da se sad, kad se vratimo i na ovu temu, ali negde dobro, evo, pravimo i paralele 21 godinu, šta se događalo tada na ovaj datum, kako izgleda Srbija danas. Gde je ova vest vas zatekla? Ja sam bio na golf terenu, gradio taj golf teren u Žablju, kad se dogodila. Dan pre toga ja sam bio u istoj zgradi. Niste bili admirala Geparda, ili tako? Da, dan pre toga bio sam admirala Geparda. Ja sam organizovao neki šljunak koji treba da, a tamo je to rečno brodarstvo bilo. I sa svim slučajno, to je koincidencija, naravno. Ali šokirao sam se kad sam saznal da se iz te zgrade upravo pucalo. Baš mi je bilo neprijatno.
Jako je važno da razrešim, ja ne opravdavam gluposti koje Legija radio. Ja ne govorim ovde o Legiji, ja govorim o Zvezdanu. O njemu nema nikakvih dokaza da je bio povezan sa zemunskim klanom, kao što imamo brdo dokaza da su članovi Demokratske stranke bili povezani. I to je razlog zašto su srušili tu zgradu. Zamislite, uništite dokaze, potencijalne dokaze. I to... pojavuk magarca. Tako da, o čemu ja pričam? Nisam ja ovde da opravdam ubistvo, pa to je glupost. Jedan koji sam čuo, ja sam siguran zato da se ubica kazni. Nego ovde govorimo da li je ubica pronađen. Verović ne veruje u to. Ljudi, on je žrtva tog atentata. Đinđićeva majka ne veruje u to. Ja se borim da damo... ovde... u presudi piše u ime naroda. Verujte, ta presuda nije u ime Verovića. Ta presuda nije u ime većine naroda koji sumnja u tu presudu. Pogledajte ko je najveći profiter bio tog ubistva Đinđića. Upravo ti koji su preuzeli vlast. Upravo ta Amerika koja je imala za cilj da razbije Jugoslaviju. Milošević sigurno ništa nije profitirao od ubistva Đinđića. Tako da su upravo te demokrate koje su preuzeli vlast, ako pogledamo koji su imali najveći motiv, oni su imali, koji su imali, bili najveći profiteri. Pa taj Zoran Živković je bio, ko se najviše buni zbog obnove procesa, dozvolite mi da kažem, ovo je baš jako važno. Znači, ko se najviše buni protiv pokretanje, kako se zove, obnove procesa, to su upravo taj Zoran Živković, to su upravo te demokrate. To je upravo američka ambasada. Zašto se plaše da saznamo istinu? Zar Verović ne zaslužuje da mu se pojasni ako nešto nije jasno u tome? Znači, gospodo, mi imamo ubistvo i meni je advokat Đorđević lično rekao, nije bio predsjednik advokatske komore, nije bio povezan u to, rekao mi je kapetane. Ja ne znam ko je ubio premijera i što je još gore, ne znam zašto je ubijen. Moramo da završimo razgovor, odnosno da se vama zahvalim što ste bili naš sagovornik. Gospodin Dragan Vasiljković, poznati kao kapetan Dragan, je sa mnom u studiju i nastavljamo naš razgovor koji smo započeli pre vesti. Dobro, evo ja sam vas pitala poslednje, dakle gde vas je zatekla vest, prisetili smo se kako ste bili dan uoči atentata na istoj adresi u ulici Admirala Geprata i kako je to tada sve izgledalo. Ali šta pamtite, hajde da se sad opet osvrnemo mimo ovoga o čemu ste krenuli da govorite i vratit ćemo se svakako na to. Čega se prisjećate u danima koji slede, kakva je to bila atmosfera u društvu, kako je to sve izgledalo i Sablje koja je usledila? Pa gledajte, ja sam odrastao na zapadu. Odgojen na zapadu, služio vojsku zapada, položio zakletvu kraljici Elizabeti, časno je služio sve te vreme. Ja sam baš bio prvo zapadno orijentisan, upravo zbog te demokratije, zbog ta ista prava, zbog te pravde. Sablja je uništila demokratiju. To je nastala takva diktatura koju mi nismo videli do tada. Koliko je ljudi pohapšeno. Sve ono zašto sam ja voleo Zapad i zašto sam ga i propagirao... A kako to izgledalo? Evo da dočarate da kad kažete pohapšeno, ko su bili ljudi? Koliko je to bilo otprilike? Skoro 11-12 hiljada ljudi koji su bili pohapšeni? Ako nešto, možete da zamislite, pohapšite 12 hiljada ljudi. I to sve redom to je hapšeno. Takvu diktaturu... Ja ne znam da li smo imali u istoriji takvu vrstu diktature, čak i posle rata, ono komunisti što su radili, nisu to radili tako. I ja mislim da je to toliko efikasno bilo. A vi mislite da su ti ljudi bili nevini? Pa znamo da su nevini, pa nisu osuđeni 11.000 ljudi. Mislim, noći gledali su... Odnosno, ne postoji nikako to, pa mislim pozadina, kriminal, nešto... Gledajte, nema veze šta ja mislim, ja nisam pravnik. A nisam ni ja. Pa da, ali o čemu mi trebamo da govorimo kad se osnovna elementarna ljudska prava ukinu neko? Dobro. A to je da imaš pravo ako si optužena za zločin, da postoji taj pravni tronzo, da si imala motiv, da si imala sredstvo i da si... da se zna kojim si načinom to uradio. Mi ništa od toga nemamo. Apsolutno ništa. Vi se vraćate na Zvezdan, ali zar nije on prvobitno i priznao, pa posle... Ma nije priznao, pa nemojte tako.
Znate šta, ja sam razgovarao sa Zvezdanom nedavno, baš o tome. I on kaže, kapetane, ubili su premijera, zaveli diktaturu neviđenu i meni prete ubistvo moje porodice. Pa nema šta, ja ne bih rekao. Čim sam imao priliku da to poreknem kad sam došao na sigurno mesto, ne možete vi uzeti izjavu od zatvorenika u ćeliji bez prisustva advokata. Pa to je elementarno ljudsko pravo koje je prekršeno. To nikada ne može se koristiti kao dokaz. Nikada taj dokaz ne bi prošao pred Komitetom za ljudska prava, pred Ujedinjenim nacijama. I mi imamo 9 preporuka vrhunskih advokata po svetu da je Zvezdan trebao da digne svoj slučaj pred Komitetom Ujedinjenih nacija za ljudska prava. Njegov odgovor je bio ja da tužim moju zemlju zlikovcima koji su nas bombardovali, neću makar istruno u zatvoru. U mojim očima on je heroj. Zato, gledate... Dobre, ali on izvršila. Ma ne znate vi to. Vama su žuti. A pitam vas. Pa ne znam. Pa ako gospodin Đorđević, predsjednik advokatske komore, koji nema nikakvog interesa, koji je, ali je pratio čitav taj proces i svako slovo, ako on ne zna ko je ubio premijera i zašto je ubijan, kako ja da znam? A ja nisam pravnik. O čemu ja govorim? Ne postoji pravni tronožac. To bi trebao da bude dovoljan motiv da se napravi rekonstrukcija. Zamislite, rekonstrukcija nije napravljena. Ne daj Bože ovo da padne i mene da ubije. Radili bi rekonstrukciju. Ubijen premijer, nije rađena rekonstrukcija. Kako ne shvatamo? Mediji su bili zatvoreni. Kad ste videli Verunovića na velikoj televiziji negde. 20 godina taj jadnik stvarno se preko raznih portala pokušava da dobro, podigne... Dobro, Verović govori iza nas. Pa bio kod vas, kada? Pa dobro, vi ste tek osnovani. Dobro, da svaka vam čast za to. Ali, kad je bio na RTS-u? I velika smo televizija. Dozvolite, kad je bio na RTS-u? Jeste ga videli na RTS-u? Niste ga vidjeli na RTS-u. A to nije od interesovanja za javnost. Jes, nije. I tekako je velika interesovanja za javnost. A šta hoćete time da kažete? Hoću da kažem da je ta država koja je preuzela vlast jednostavno vodila proces kao što su Nemci vodili protiv Đaka u Kragujevcu. Da ovi koji su bili optuženi nisu imali nikakve šanse. Da njihovi argumenti se nisu uzimali u obzir. Zamislite da vi imate 3 policajca svedoka koji daju izjavu i nikad ih niko ne pozove na saslušanje. Mislim, to su takvi propusti. A zašto vi samo analizirate i kada pričate o Zvezdanu Jovanoviću? Reći ću vam. Vidite, ja nisam strateg, ja sam taktičar. Dobro. Ja izaberem jedan cilj, pa da vam objasnim. Naravno. Znači, izaberem jedan mali cilj i fokusiram se na taj cilj. Zvezdan Jovanović u mojim očima i u očima 9 vrhunskih svetskih advokata ne postoji dovoljno dokaza da bi se donala pravedna presuda. I mislim da nakon 20 godina, 20 godina maksimalne izolacije na koju Zvezda nije osuđen, da je Šiptar bio bi napolju dao. Moram da vas prekidam, nastavljamo, znam gde smo stali, ali kolega Mirko razgovara upravo sada i uključio se u naš jutarnji program sa gospodinom Kovačevićem, Aleksandar Kovačević, advokat Milorada Ulemeka Legije. Mirko, dobro jutro. Dobro jutro tebi i dobro jutro tvom sagovorniku. Dobro jutro, Ana. Tako je, kao što si rekla, nalazim se ispred Palate Pravde sa advokatom Aleksandrom Kovačevićem, advokatom Milorada Ulemeka Legije, koji će nam nešto više reći o svemu tome gde je bio u petak, s kim je razgovarao, kako je izgledao taj razgovor uopšte sa Legijom. Dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Informer i kažite mi, moje pitanje je da li je istina da ste bili u petak poseti gospodinu Legiji i kako izgledala ta poseta? Tačno je da sam u petak bio poseti kod mog branjenika Milorada Ulemeka, ali mislim da je današnji dan dan kada treba da se osvrnemo na nešto što, na odluku sudsku koja je doneta pre pravosnažna je postala pre 17 godina i po mišljenju odbrane ta odluka je nepravilna i nezakonita i doneta je koje su pričinjene prilikom utvrđivanja činjeničnog stanja. Obzirom na ovo što sam rekao da prilikom utvrđivanja činjeničnog stanja su načinjene greške prilikom donošenja te odluke, smatram da je interes ne samo stranaka
tom postupku, nego i celokupne javnosti, da te greške budu otklonjene i da se ta pravosnažna odluka ispravi putem vanrednog pravnog leka. Kada kažem greške, to nije samo stav odbrane, to je i stav šire javnosti. Pod javnošću podrazumavam i stručnu javnost. Imamo doktore koji su primili pokojnog premijera u urgentni centar, imamo doktore koji su vršili obdukciju, koji su svojim javnim nastupima, kako na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, tako i na portalima kao što je ovaj vaš, iznose da činjenično stanje koje je utvrđeno tom presudom ne odgovara stanju stvari koje se zaista dogodilo tog dana. Mislim da je interes ove države i pravosuđa da se te greške isprave, da se bar dozvoli ponavljanje i uveren sam da će ovaj put, pošto prikupljamo dokaze, imamo izjave lica koja su i i očevici i koji su bili na licu mesta kada je rađen taj uviđaj koji je urađen uz flagrantne povrede krivičnog postupka i upravo su to postupku i da bi se time zaštitio autoritet pravosuđa i ove institucije ispred koje stojimo, jer upravo pravosuđe ispravljanjem tih grešaka može da povrati poverenje javnosti u sudski sistem. Pošto ste branili optuženog za ubistvo, kakva su vaša saznanja o tome šta se zapravo desilo tog dana? Sudska presuda je doneta, ali morate znati, javnost to ne zna, pošto je medijska presija tokom suđenja i nakon donošenja presude bila strahovita, da je tokom suđenja odbijeno oko 80 predloga odbrane da se utvrdi šta se zaista dogodilo tog dana. Znači, sudsko veće je odbilo 80 predloga odbrane radi izvođenja dokaza. Sudskom presudom nije utvrđena istina. Imamo samo neposrednog očevica oštećenog Milana Verovića, kojem je bilo svo ovo vreme, evo do skora, maltene, nije mogao da izađe nigde u medije i da kaže ono što on ima da kaže. Dakle, nije to samo stav odbrane. Stav stručne javnosti je da ta presuda u sebi sadrži određene greške i nedostatke koji moraju biti ispravljeni da bi narod imao poverenje u pravosuđe. Da li možda znate da li Milorad zaista piše scenarijo za film ili seriju? On se u zatvoru sprovodi, ako mogu tako da kažem, samoresocijalizaciju. Ta samoresocijalizacija se vrši na taj način što, pored pisanja knjiga, sada je napisao i određene scenarije, ali ne bih ulazio dalje na tu temu, to ćemo videti ako dođemo i kad dođemo do realizacije toga i onda u tom trenutku bih mogao nešto više o tome. Hvala vam što ste odvojili vreme i što ste razgovarali sa mnom ovog jutra ispred Palate Pravde. Studio, Ana, da li se čujemo? Eto, posjetili smo Palatu Pravde i razgovarali sa advokatom Aleksandrom Kovačevićem povodom godišnjice ubistva Zorana Đinđića. Mirko, hvala najlepše kako tebi, tako i tvom sagovorniku, gospodinu Kovačeviću, na ovom razgovoru. Mi nastavljamo i dalje našu temu upravo u Infostudiju i nastavljamo gde smo stali. A poslednje pitanje, evo podsjetit ću, bilo je zašto Jovanović, zašto Zvezdan Jovanović, i onda ste vi krenuli da objašnjavate kako vi niste strateg i da nam objasnite to. Ali možemo i da prokomentarišemo, izvinite, molim vas, da prokomentarišemo i sada uključenje ovo i razgovor sa advokatom od Legije. Odlično. Mi imamo presudu u ime naroda, u koju narod ne veruje. Znači, to nije u ime naroda. To presuda je urađena u ime nekih žutih koji su preoteli vlast, koji su... Ja mislim da sve što je rekao advokat upravo potvrđuje ono zašto se ja zalažem, zašto ovaj poslednji tri godine pokušavam da to podignemo na jedan nivo. Verulović to radi 20 godina. Ja mislim da Verulović zaslužuje odgovor na neka pitanja. On je popio metak. On ne zna ko je ubio premijera. Advokat Đorđević ne zna ko je ubio premijera. Ja sigurno ne znam ko je ubio premijera. I želim da saznam koga je ubio. Želim da saznam ko je ubio moga donatora, koji je stipendirao 150 dece. Dobro, ako pričamo o Legiji,
Ma neću da pričam o Legi. Dobro, evo postavljam. Pa ja neću, znam, ali ja neću da pričam o Legi. Hoću da pričam o Zvezdanu, to je moj fokus, o tome znam. Nisam imao kapaciteta ni vremena da studiram temeljno Legiju. Ali sam prostudirao sve živo o Zvezdanu Jovanoviću. I imam odgovor na svako vaše pitanje vezano za nevinost Zvezdana Jovanovića. Ili neću da kažem nevinost. Nego za nedostatak dokaza da je počinio zločin. Za nedostatak dokaza da je bio povezan sa zemunskim klanom. Kao demokrate što su bile. Dobro. I ako sad stavimo po strani i to što je ogromne i termine i činjenice i ono što je i dokazano i kad pričamo o izvršenju svemu, šta će on u celoj toj priči? Ajde da stavimo sve po strani i da stavimo po strani i 12. mart 2003. Šta će Zvezdan Jovanović u celoj ovoj priči? Šta će on sa Legijom? Šta će on sa ovim ljudima? Prvo čekajte, ljudi. Zvezdan Jovanović je bio pripadnik, on je policajac. Dobro. On je bio jedan veran, jedan heroj, učestvovao u probijanju koridora, bio je pripadnik službe, jedan častan, pošten, mi nemamo ništa na njegovom dosijevu, niti imamo ikakav kontakt Zvezdana i zemunskog plana. Ali čekajte sad. On je pripadnik jedinice bio. Ali sad, ne daj Bože, u vremenu današnjem, da ne imenujem, ne daj Bože, bilo koga, da se sad nešto slično dogodi. I da neko kaže, on je pošten policajac, pripadnik, kako biste reagovali? Evo, ljudski vas pitam, na stranu svega. Čekajte, imate vi neki dokaz da to nije tako? Pa nemam, ja nisam pravnik, ja sam novinar. Vi optužujete nekog bez dokaza, a on treba da se pravda. Ja ne optužujem. Znači, prihvatate da je Zvezdan nevin čovek, hrabar čovek. Ne, ne prihvatam da je nevin. A kako ne prihvatate? Zašto? Pa dobro, zato što sam novinar, pa ja moram neutralna da budem. Ne mogu ni da... Kao novinarka trebali da se zalažeš da imaš dokaze kada nekog okriviš, a ne a priore da bude kriv. Prvo i pre svega nikog nisam okrivila, drugo najbolje i najverodostojnije bi bilo, složit ćete se da ovde postoji još jedna osoba, jer ovako ispada da sa nas dvoje svađamo, što se ne svađamo. Bio je, ali on je, gospodin Milojičić je sa druge strane pričao, prosto taj politički moment, što je sam rekao, ima 18 godina kada je potpisao pristupnicu koju mu je pokojni Đinđić potpisao i pričao je isto guglar. Ja sam želela i ljudski da se prisutimo i kakav je bio Đinđić i kako je bilo to vreme i šta je prethodilo. Ovo je za Đinđića, da se razumemo. Ja, Đinđića, kasnije to što se dogodilo i to što je isporučio, što je bio deo te ekipe koja je izdala državu, to pred Bogom nek se pravda. Ali što se tiče fondacije, što se tiče ranjenika, on je uradio jedan veliki posao i postavio jedan lep primer, ja sam mu za to zahvalan. Tako da ja nemam nikakva politički stav vezana s to, nego čisto jedan human pristup, i ja mislim da imam pravo na to. Da li nam je više stalo da možda nevin čovek Zvezdan umre u zatvoru ili da damo šansi istini da dođe na vidu? A vi hoćete da kažete? A ja hoću da damo šansu. I kako možemo da je damo? Prvo, obnove procesa. Da imamo sada, više verujemo u ovaj pravosudni sistem nego što smo verovali kad su žuti bili i kad su razbili, kad su promenili 2000 sudija i postavili svoje. Mislim, možete da zamislite kakav je to, kako je to bilo pravosudno okruženje u ono vreme. Znači, treba obnoviti taj proces. Ima dovoljno, mnogo više nego što je potrebno razloga da se obnovi taj proces, da Verulović sazna istinu. Đinđićeva majka nikada nije verovala u taj proces. Đinđićeva sestra nije verovala u taj proces. Kako vi to znate? Pa imamo njihove izjave, ukucajte na internetu, vi ste novinarka, alo. Znači, to nije problem dokazati uopšte. Ne samo to, ja verujem da napravite jednu veliku anketu uopšte, sa pitanjem da li verujete u taj proces koji je bio, ja verujem da bi ta anketa ne bi bila u ime naroda. Ja sam siguran da ta presuda nije u ime naroda. I ovo je jedan apel i na ministarku pravde, i na predsednika, i na premijerku. Ljudi, dajte, iskoristite vaše autoritete, pokrenite to. Dobro, i sad vi želite da kažete to zloupotrebljena, iskorišćena figura, da tako kažu. Apsolutno. Tako sve izgleda. Ne, gledajte, ne, pogrešno je to. Nemamo dokaza da je počinio zločin, to treba biti dovoljno jednom novinaru da kaže, čekaj, to nije fair da je on u zatvoru 20 godina u maksimalnoj izolaciji na koju nije osuđen. Ako nema
nemamo dokaza da je on počinio taj zločin. Mi govorimo, imamo dve puške. Imamo jednu pušku koja je nađena sa drvenim kundakom u jarku i imate jednu koja je poslata za Wiesbaden sa plastičnim kundakom. Čekajte, pa zar to nešto? Ne samo to, nego Wiesbaden se pojavio ovde 13. dan kasnije. Možete da zamislite takvu jednu efikasnost. Nisu naši instituti radili forenziku, nego smo to dali u Wiesbaden da se nosi tamo. Evropsko, ako verujete Evropejcima, kada nešto procenjuju o Srbiji. A kako su se tako brzo organizovali? Ne možete da dobijete avionsku kartu sledeći dan. Oni se već pojavili ovde i rade uviđaj. Zatim, imate doktora, imate forenzičare, imate koji tvrde da ono nije, da su bile tu dva različita kalibra municije. Pa zar to nije dovoljno da vi kao novinar, bar imate sumnju da to nije u redu? Ako imate sumnju, zar ne smatrate da bi trebala da se napravi rekonstrukcija? Da bi trebalo da se napravi obnova procesa? Pa ljudi, jer ovo nisu jaki argumenti. Daj, osvestite se malo. Slušali ste 20 godina dok su ovi žuti bili na vlast, a ovi novi se još nisu se oporavili. Vjerujte, ima tu još dosta oporavka. Imate puno ljudi kao što su Sormaz, kao ovaj momak koji su bili demokrate, pa se sada prebacili ovde. Sutra će se verovatno prebaciti u neku novu stranku, fašističku, ako dođe, samo da budu tu. I to su još uvek čisti. Međutim, idemo u pravom smeru. Ja se samo nadam da ima dovoljno hrabrosti i da stanemo iza naših heroja. Ali ne možete negirati da su i Zvezdan i Legije bili ratni heroji, ako izuzmemo ovaj deo. Da su bili ratni heroji. A ja vam kažem, da su oni Šiptari, davno bi bili na slobodi. Napravite anketu i pitajte, da su Legija i Zvezdan Šiptari, da li mislite da bi bili u zatvoru? Ja vam garantujem da bi 90% građana rekli ne bi. Dobro, evo vam završamo. Hvala vam na vremenu što ste bili moji sagovornik danas. Hvala meni. Da.